U 6 saobraćajnih nezgoda jedna osoba je poginula, jedna osoba je teže povređena i 7 osoba je lakše povređeno, dok je u jednoj saobraćajnoj nezgodi pričinjena samo materijalna šteta. Policija je podnela 54 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdata su 535 prekršajne naloga i saobraćaje su isključena 32 vozača, od kojih je za 4 vozača određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. Pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona u Subotici imali su 7 intervencija.